Za princezu Dajanu 93. godina počela je veoma loše. Zapravo, njeni problemi su bili očigledni još krajem 92. godine, kada je proslavila i svoj posljednji Božić sa kraljevskom porodicom u zamku Sandringham, gde je vidno odvojena od ostatka kraljevske porodice. Znači, ona je samo fizički bila prisutna sa njima, a psihički i u mislima ko zna gde. Zapravo, ona nikada nije ni volela taj više germanski, nemački način proslave Božića, koji je kraljevska porodica praktikovala u svojoj tradiciji. Za nju je takav način proslave Božića malte ne bio ne samo čudan, već i smešan i ona ga nije ni doživljavala kao pravi engleski Božić. Naime, kraljevska porodica je imala taj neki običaj da poklanjaju jedni drugima neke smešne poklone. Na primer, princ Charles od svoje sestre Ane dobije otirač za noge, kraljica dobije onu četku za čišćenje WC šolje i onda svi vrište od smeha i to je kao nešto onako super i in. A Dajana je imala sasvim drugi pristup ovom prazniku i imala je običaj da porodici poklanja izuzetno skupe poklone, uglavnom od Swarovski kristala ili od nekih drugih renomiranih brendova. Tako da je princeza Ana jednom bila sasvim u šoku kada je od princeze Dajane dobila na poklon pravi kašmirski džemper. Dok je kraljica tu njenu agendu nekako komentarisala na svoj maltene škotski način. Bože, kako je ova princeza prava rasipnica. Ako ovako nastavi, upropastit će nam trezor. I kada su prošli ti božićni i novogodišnji praznici, počela je ta 93. godina, paklena posebno za sve nas, ali Boga mi i za porodicu Windsor, pa i za samu princezu Dajanu. 17. januara 93. godine sve novine u Engleskoj i tabloidi, a i one poznate, objavili su čuvenu aferu zvanu Camilla Gate. Zapravo, radilo se o objavljivanju transkripta razgovora između princa Charlesa i Camille Parker Bowles. I tu je isplivalo mnogo toga, pa i neke perverzne želje samog princa Charlesa. A mi smo specijalno za vas preveli deo ovog transkripta i vi ćete ga sada čuti. U svakom slučaju, znaš da je to ono čega se treba čuvati i na neki način hoću malo da opipam stvar, ako znaš na šta mislim. Ti si tako odličan u upipavanju. Prekini, tebe ja želim da opipam svuda, i gore i dole, da uđem i izađem. Posebno da uđem i izađem. To je upravo ono što mi treba u ovom trenutku. Jeli? Znam da bi me to oživelo. Ne mogu da podnesem nedelju uveče bez tebe. O Bože. To je kao ona emisija Početak nedelje. Ne mogu da započnem nedelju bez tebe. Punim ti rezervoar. Da, puniš. Onda možeš da preguraš nedelju. Onda sam dobro. A šta ćemo sa mnom? Problem je što mi trebaš nekoliko puta nedeljno. I ti meni. Trebaš mi cele nedelje, sve vreme. O Bože, lakše bi bilo kad bih živeo u tvojim pantalonama. U što ćeš se pretvoriti, u gaćice? Ili, ne daj Bože, u tampon. Takve sam ja sreće. Koji si ti kreten. U stvari to bi bila super ideja. Moja sudbina je da budem bačen u WC šolju i nastavim svoj život, vrteći se na površini, nikada ne silazići. O, ljubavi. Dok ne dođe sledeći tampon. A možda bi mogao da se pretvoriš u kutiju? Kakvu kutiju? Kutiju tampona. Tako da možeš da nastaviš. Da ulaziš i izlaziš. To je istina. O, ljubavi, želim te sada. Jeli? I ja tebe. Očajnički te želim.
Da li bi mogla da dođeš ovde u Češir? Ponekad žudim da pitam Nancy. Zašto je ne pitaš? Ne usuđujem se. Zato što mislim da je zaljubljena u tebe. Uradila bi sve što je zatražiš. Ispričala bi svima. Ne bi, jer bi se previše plašila da se ti ne naljutiš na nju. Mislim da imaš, bojim se da je užasno to reći, ali mislim, znaš, imaš takve vrste ljudi koji imaju jaka osjećanja prema tebi. I imaš tako veliku vlast nad njom. Stvarno? Ti, kao i obično, podcenjuješ sebe. Ali šta ako bude ljubomorna ili tome slično? Sad kad bolje razmislim, možda i jeste, pretpostavljam. Nikad se ne zna, zar ne? Ne, malo čudovište zelenih očiju možda vreba u njoj. O Bože, kada ću sa tobom razgovarati? Ne mogu da podnesem. Sreda uveče? Svakako u sredu uveče, bit ću sama. Bilo bi tako divno kad bismo mogli da imamo samo jednu noć Da ti poželim srećan Božić? Ajde, molim te da ne pričamo o Božiću, ne mogu to da podnesem. Ideš na spavanje? Mislim da bi trebalo, ljubavi. Da, draga. Hoćeš li me nazvati kad se probudiš? Da, hoću. Volim te. I ja tebe volim. Ne prekida mi se ovaj razgovor. Volim te i tako sam ponosna na tebe. I ja sam ponosan na tebe. Ne budi blesav, pa ja nikad ništa nisam postigla. Tvoje najveće dostignuće je da me voliš. Ti trpiš sva ta poniženja, mučenja i klevete. Pa trpim jer te volim. Ne želim još da ideš. Ne želim ni ja, ali moraš da se naspavaš. Ćao. Ćao, draga. Ćao. Pritisni dugme. Pritisnuću tvoju bradavicu. Volela bih da pritiskaš moju. Prekini, sve je tvrđi i tvrđi. Ljubavi. Laku noć. Laku noć. Volim te. Podanici Britanskog kraljevstva su zapravo tada bili prosto u šoku kada su čuli da njihov budući kralj želi svojoj ljubavnici da bude tampon. Ja sam čuo svašta nešto za mnoge ljude i boga mi ovde na Balkanu nema veće uvrede kada se za nekog čoveka kaže da je papučar. A zamislite da mu se kaže u lice imam utisak da želiš da budeš tampon svojoj ženi. Posle tako nečega, to je sigurni incident u kafani. Inače, kada je Dajana prvi put pročitala ovaj transkript, ona se, kako sama kaže, zacenila od smeha. Međutim, ovaj tampon za nju je bio jači udarac od macole. Kod nje je izazvao takvu konfuziju, takav šok, nervozu i uznemirenost da je opet počela non stop da povraća. Ne zato što je to onako njoj bilo gadljivo, biću tvoj tampon, nego je sada imala crno na belo da je zapravo njen voljeni Charles vara. I da postoji treća osoba u njihovom braku. Jer da se radi o običnoj prevari sa nekom damom, da li iz visokog društva ili možda iz nekog poznatog bara ili kupleraja, ne bi ona to tako doživela kao neki brodolom. Ovde se radi o njegovoj staroj i velikoj ljubavi. I ona je videla da u stvari ta treća osoba u njihovom braku je za Charlesa bitnija od nje. Međutim, ona je rekla da to nije baš tako kako izgleda i da je Kamila samo varka. Zapravo, ona je u tom periodu počela da sumnja na vezu između Charlesa i dadilje Tigi Legburg, koja je bila angažovana od strane kraljevske porodice te godine da čuva Vilijama i Harija. Zapravo, kada je Dajana videla na jednoj televiziji snimak princa Charlesa i svoja dva sina kako skijaju zajedno sa jednom prelepom, znači sa njihovom prelepom riđokosom dadiljom, ona je poludela. Dadilja Tigi je bila visoka devojka, manekinski građena, bila je visoka 185 cm, 7 cm više i od Dajane i od samog princa Charlesa.
tako da je Dajana u njoj videla opasnu konkurenciju i prosto je poludela. Čak je jednom prilikom izjavila da princ Charles planira sa svojim saradnicima da izvrši neku sabotažu na njenom automobilu, na primjer kao što je onesposobljavanje kočnica, kako bi se prouzrokovala neka saobraćajna nezgoda u kojoj bi nastradala princeza Dajana ili bi bila teško povređena, kako bi onda princ Charles mogao da oženi dadilju Tigi. Dajana je na neki način na dadilje gledala kao na lake žene, zato što je imala loše iskustvo još iz detinjstva, kada je njen otac unajmljivao te dadilje da bi čuvale nju i njenog brata Charlesa. On je imao ljubavne afere sa svim tim devojkama koje su čuvale Dajanu i brata. I smatrala je da su one sve takve. I sada je bila prosto ubeđena da princ Charles ima vezu sa dadiljom Tigi. Jer je prosto u svim novinama i tabloidima, na bukvalno naslovnim stranama, mogla da vidi fotografiju svog voljenog Charlesa i dadilje Tigi, kako se grle, pa onda je on ljubi u obraz, pa prosto onako zagrljeni, u fazonu kao dobro jutro i tome slično. Malo neobično ponašanje budućeg kralja i jedne dadilje, bez obzira što je ona angažovana od strane kraljevske porodice. Međutim, ja sam ubeđen da Dajana zapravo uopšte nije ni imala pojma o čemu se ovde radi. Princ Charles, koji je sve samo ne glup, on je posle onog čuvenog Camilla Gatea bio strašno obazriv i hteo je da skrene pažnju na drugu stranu. Jer posle objavljivanja tih transkripta pozvao ga je kum i rekao je: dobro kume, da li ja dobro vidim ili sam lud, ne znam šta čitam. A on je rekao: pusti novinare, to uopšte nije tačno, reći ću ti kume u poverenju, ja sam zapravo u šemi sa dadiljom mojih sinova. Ali molim te, nemoj to nikom reći, jer to je tajna onako između nas dvojice kao starih dobrih prijatelja sa polo utakmice, jer smo deo istog tima, a na kraju krajeva moraš me kao kum i sačuvati u ovoj mojoj ljubavnoj aferi i tajni. E sad, da li je taj razgovor prisluškivan? Najvjerovatnije da. To je sigurno znao i sam Charles. I da li je on sada sam dobrovoljno prihvatio ovu ulogu klovna da izigrava pred kamerama i fotoaparatima raznoraznih paparaca, glumeći Latinov zavodnika? Ja mislim da je u pitanju i jedno i drugo. Jer sigurno je njemu Camilla rekla: Charlese, molim te, rešavaj ovu priču na neki način, jer kako je krenulo, sigurno će me muž oterati od kuće, a to će biti veliki skandal i ja prosto ne znam šta da objasnim svom sinu i ne znam šta ću da radim posle kada budem oterana i kada doživim tu sramotu. On je rekao: ne brini, draga moja, ja sam ti rekao da želim ne samo da budem tvoj tampon, nego budi sigurna da ću biti tvoj oslonac u životu. I nikad te neću ostaviti. I Dajana, da bi rešila ovu priču kako najbolje može i zna, da bi je prosto nekako zaboravila, jer je bulimija počela sve više da je muči, zapravo svakog dana je bezbroj puta povraćala, odlučila je da održi i jedno predavanje na temu bulimije. Nakon ovog predavanja ona je osjetila neku ogromnu energiju koja je njoj prijala i ona je prosto odlučila da celu sebe posveti humanitarnom radu. I razmišljala je šta najbolje da uradi kako bi napravila jedan pravi bum na polju humanitarne aktivnosti.
da bude zapažena malte ne u celom svetu i da se to svima dopadne. Da opet postane glavna zvezda o kojoj će pisati sve novine. Naime, u to vreme u celom svetu ljudi su imali ogroman strah od side i ona je odlučila da ova bolest bude predmet njenog daljeg humanitarnog rada i aktivnosti. Naime, u tom periodu 90. godina, dobro se sećamo mi koji smo malo stariji, ljudi koji su bili HIV pozitivni bili su diskriminisani od društva kao što su u srednjem veku bili odbačeni leprozni ljudi, zapravo gubavci. I ona je osetila potrebu da tim ljudima na neki način pomogne. Ne samo novčanim donacijama koje je davala, nego da i nekim savetima i predavanjima kaže svetu da ne treba ove ljude odbacivati. I prilikom obilaska jedne bolnice gdje su se lečili isključivo ljudi koji su zaraženi ovim virusom, ona je ušla tako što nije htela namerno da stavi rukavice i masku za lice. I pozdravljala se sa njima, grlila ih je i delila im je tople reči. U tom trenutku su neki bolesnici nju doživeli ne kao majku Terezu, nego malte ne kao samog Hrista, jer setili su se one biblijske priče kada je on obilazio dolinu gubavaca i kada ih je milovanjem i lepim rečima lečio. I ovaj događaj su prenele sve svetske televizije, a bogami i novine. I od tog trenutka u svetu je počeo jedan drugačiji tretman prema HIV pozitivnim ljudima. I oni su ponovo bili uključeni u društvo. 1994. godine Charles objavljuje svoju prvu knjigu o njegovim vizijama modernog britanskog kraljevstva. I podanici su tu bili šokirani zapravo njegovim prosto levičarskim idejama, gde u toj istoj knjizi Charles opisuje kako treba da se ostvari socijalna pravda, kako treba da bude što manja razlika između bogatih i siromašnih. U toj istoj knjizi on se osvrnuo i na temu religije. I između ostalog kaže da on želi da bude savremeni kralj ne samo Anglikanaca u Britaniji, već želi da bude kralj i katolicima, kao i budistima ili pripadnicima islamske veroispovesti. I da ceni i poštuje sve religije, ali da njegovu posebnu pažnju je privukao islam i njegovo shvatanje sveta i da ih strašno ceni i poštuje. Što je posebno izazvalo veliki šok kod konzervativnih Engleza. Zato je bio pozvan od strane novinara da da jedan intervju za njegovu emisiju pred televizijom, što je Charles na opšte iznenađenje svih i prihvatio. I u tom intervjuu nizala su se pitanja vezana za njegovu knjigu. I on je lepo objašnjavao šta je zapravo hteo da kaže u svojoj knjizi i sve je to išlo onako kako treba, dok nije postavljeno jedno vrlo intrigantno i škakljivo pitanje. A zapravo se odnosilo na njegov brak. Pitanje je glasilo: da li ste bili verni svojoj ženi u braku i da li ste se ponašali u skladu sa svojim bračnim zavetima? Na opšte iznenađenje svih koji su pratili taj intervju, Charles je odgovorio sledeće: Da li ste pokušali da budete verni i časni prema svojoj supruzi kada ste dali bračne zavete? Da, apsolutno. I bili ste verni? Da, sve dok se brak nije nepovratno raspao. Ovaj intervju, nažalost, nije ostao upamćen po
dobrim i naprednim idejama princa Charlesa, već je ostao upamćen po ovom pitanju i po odgovoru na isto. Zapravo, celo kraljevstvo je doživelo ovaj odgovor kao njegovo priznanje za njegovo neverstvo. Iako nikada nije htela da prizna da je ovaj intervju gledala, Diana je ipak ovaj intervju možda ne gledala od početka do kraja, ali ga je sigurno odslušala dok se spremala za jedan humanitarni koktel koji se održavao u jednoj galeriji u Londonu i jedna od njenih dvorskih dama koja je trebala tu da joj pomogne u spremanju, donela je haljinu za to veče koju je ona trebalo da obuče. To je zapravo jedna duga plava haljina od svile i Diana je iznenada odlučila da promeni svoj imidž i da vrati tu istu haljinu u svoj orman. A iz istog je uzela jednu mini haljinu crne boje koja je postala legendarna i koju je ona, kako je i sama rekla, čuvala za neku posebnu priliku. Kada se pojavila na tom istom događaju, skockana u ovoj haljini, odjednom su paparaci poludeli i počeli su da je slikaju i snimaju kao da vide biće iz drugog univerzuma. I sledećeg dana je u svim novinama pisalo: princeza Diana je nosila osvetničku haljinu crne boje. Zapravo, kao da je na istoj pisala poruka: pričaj ti šta hoćeš, ja uživam u životu i imam šta da pokažem svetu. U britanskoj javnosti je zbog ovog Charlesovog intervjua nastao pravi haos. A sam princ, kada je uvideo da je to malo izmaklo kontroli, on se pravdao da je njega na isti nagovorio njegov lični sekretar, Christopher Eyre. Bilo kako bilo, ja sam prosto ubeđen da je režiju ovog intervjua zapravo iscenirao prepametni Charles. Zašto? Zato što pre svega je jako inteligentan čovek i znao je šta će se desiti u braku Camille Parker Bowles. Njemu je već bilo dosadilo da stalno traži neki dokaz da njega Camilla stvarno voli, a ona se nikako ne razvodi, jer stalno kaže: šta ću ako me muž otera, ne mogu zbog dece da se razvedem, jer na kraju krajeva imam neka osjećanja i prema njihovom ocu. Ja ne mogu da mu nanesem bol tako što bi ga ja ostavila. I princ Charles se stalno pravdao Andrew: kume, to su izmišljotine, to je rekla kazala, znaš i sam kako se to radi i dešava u visokom društvu, uvek ima neko ko za nekog priča da je u vezi sa ovim ili onim, zapravo zato i jesmo jet set, da nas svi posmatraju, ogovaraju i da im budemo na kraju krajeva i uzor i neki ideal koji treba da se dostigne u životu kao vrhunac uspeha. Smatram da si ti pametan i da ne treba da nasedaš na ove priče. Međutim, očigledno je to i samom princu dosadila i ta, u stvari, priča pravdanja i odlučio je da napravi ovaj intervju lično on. Zapravo, on je smislio i pitanja. I onaj ko je vodio ovaj intervju nije postavio iznenadno pitanje, već ono koje je dobio od samog princa Charlesa. A ono je bilo i najključnije u svemu, jer kako je princ i očekivao, tako se i desilo. Sada je Andrew imao sigurni dokaz da ga njegova supruga Camilla vara. I kada je čula cela nacija ovu priču i javno priznanje princa,
on je rekao, ja posle ovoga ne mogu sa tobom ostati u braku i bračni par Parker Bowles se posle ovog intervjua razvodi. Camilla je postala slobodna žena. A to je zapravo ono što je Charles želeo. I svrha ovog intervjua je bila 100% ostvarena. A da on nije bio jedini koji je iskoristio intervju da bi se razveo, vidjet ćemo kasnije. Diana, posle svega što joj se desilo za ove 2 godine, od kraja 92. do početka 95. odlučila je da malo više posveti pažnju svom izgledu. I odlučila je da prekine sa treninzima u svojoj palati i da počne da trenira u pravoj profesionalnoj fitness teretani. I da ima svog ličnog trenera. Ona se svakog dana tamo dovozila svojim Audijem, odlazila je unutra u teretanu, u kabini se oblačila onako kao i sve ostale devojke koje tamo treniraju i baš je onako delovala seksi i izazovno. Pogotovo što je na sve te treninge dolazila u veoma kratkom šorcu. Diana je u toj teretani kao svog ličnog trenera odabrala bivšu ragbi zvezdu Willa Carlinga. Inače, on je u to vreme bio oženjen sa jednom TV voditeljkom koja je onako bila isto prelepa žena i ubrzo je počelo da se šuška da su Diana i Will Carling u vezi. Naravno, svo to šuškanje odmah privlači gomilu paparaca i novinara. I prilikom izlaska iz teretane, Diana je često puta viđena kako onako besnim pogledom posmatra fotoreportere i paparace i prilikom odlaska do svog Audija, svesna da je slikaju sada i s leđa, pokušavala je na sve moguće načine da sakrije svoje noge vukući duks na dole. Naravno, sada tu postavljaju neke dame pitanje, pa dobro, zašto nije dolazila u trenerci na fitness vežbe i to? Ne, ona je namerno dolazila u tom seksi šorcu da bi je slikali paparaci kako bi princ Charles, ispijajući jutarnji čaj, video svoju bivšu suprugu na naslovnim stranama tabloida. Međutim, Carlingova žena, voditeljka Julia, ona je ozbiljno shvatila ove naslove i angažovala je jednog privatnog detektiva koji je počeo da trenira u toj istoj teretani i došao je do saznanja i do podataka koje je na kraju krajeva i dokumentovao gospođi Carling da je suprug vara sa Dianom. I ona je odmah posle toga podnela zahtev za razvod braka i javna je tajna da se bračni par Carling razveo zbog veze Diane i njenog fitness trenera. Posle kraja ove ljubavne avanture, Diana se posvetila nekim duhovnim izučavanjima i počela je da posećuje isceliteljku Unu Shanley Toffolo, koja se bavila isceliteljstvom i akupunkturom. Nešto slično kao doktor Dabić, ako ga se uopšte sećate. I Diana je prosto doživela jedno prosvetljenje na tim seansama i nju je videla malte ne kao spasitelja. I počela je intenzivno da se druži sa Unom. I krajem leta 95. godine Unin muž je imao zdravstvenih problema, vrlo ozbiljnih srčanih zdravstvenih problema, jer je nekoliko puta ugrađivao bypass i prilikom treće ugradnje bypassa došlo je do jako ozbiljnog krvarenja. Poslali su ga u specijalnu bolnicu za srce u Londonu, koja se zove Royal Brompton. Una je bila van sebe od brige za svog supruga i za njegovo zdravlje i poverila se Diani da prosto ima strah da ode sama do bolnice i da joj je potreban neko da bude sa njom. I Diana se sama ponudila, kaže Una, evo ja ću poći sa tobom i ne brini,
sve će biti u redu, osjećam to. I one su otišle do bolnice da bi Una posetila svog supruga i da bi obavila razgovor sa doktorom Hasnatom Kanom, koji je lečio njenog muža. I kad se doktor pojavio u hodniku, izlazeći iz svoje, ordinacije, Dajana je prosto vrisnula kao šiparica i odlepila je kada je pogledala u stvari u oči ovom čoveku. Kasnije je Uni rekla da nikada nije u životu srela čoveka sa lepšim očima. A ko je zapravo bio doktor Hasnat Kan? Hasnat Kan je rođen 1. aprila 1958. godine u Pakistanu. U porodici imućnih ljudi, takođe njegov otac je bio lekar i poslao ga je na lekarsku specijalizaciju za operaciju srca i pluća u Londonu. Hasnat Kan je zapravo bio momak, nije bio oženjen. U tom trenutku je imao 37 godina, 3 godine je bio stariji od Dajane. Bio je visok, crn i lep čovek. Imao je, kako Dajana kaže, najlepše oči na svetu. I ona je u tim očima videla brigu, anđelsku brigu za pacijente. I on kada je prišao Uni, on je toliko bio ubedljiv da će njen suprug preživeti i da će mu biti dobro, da posle tog razgovora sama Una je rekla Dajani, kaže, ne znam šta se desilo, ali od ovog trenutka sigurna sam da će on ozdraviti. To je i Dajana potvrdila i rekla je Uni, Una, ja osjećam i nešto više prema ovom čoveku. I ova iznenadna dečija zaljubljenost koja se Dajani desila i koja je u tom trenutku bila njen u stvari jedini izvor sreće, je na neki način bio melem na ranu koja se kod nje pojavila, jer je u privatnom životu bila smrtno uplašena za svoj život. A šta se u stvari dešavalo? Njen brat, grof Charles Spencer, je u avgustu 1995. godine dobio jedno čudno pismo. U tom pismu je pisalo, gospodine, imam nešto veoma važno da vam kažem, što nije ni za telefon, a tiče se vaše bezbednosti. Voleo bih da se lično vidim sa vama i u potpisu je pisalo Martin Bashir, urednik emisije Panorama na BBC-u. Naravno, grof Spencer je u početku razmišljao da li ovo pismo ima veze sa realnošću ili je to samo plod nečije bujne mašte, i on je počeo da prati tu emisiju Panorama i ukapirao je da se radi o jednom ozbiljnom čoveku. Našao je njegov telefon i zakazali su prvi sastanak negde u septembru mesecu 1995. godine. Kada je dobio poziv da poseti grofa Spencera u Altorpu, Martin je otišao do jednog svog kolege u BBC-u, koji je inače grafički dizajner, i napravio je gomilu falsifikovanih dokumenata, rekavši da mu to treba za rekonstrukciju u njegovoj emisiji. Međutim, nije bilo tako. I Martin Bashir je otišao kod grofa Spencera u Altorp. Prilikom dolaska seli su u salon. Grof Spencer je uzeo jedan notes u kome je beležio sve ono što mu je Martin govorio i on mu je izneo 33 stavki za koje navodno ima dokaze da njega i njegovu sestru prate tajne službe koje su angažovane od kraljevske porodice i da su te tajne službe angažovale i ljude koji okružuju grofa Spencera i njegovu sestru kako bi prikupljali informacije za ove tajne službe, kao i za Royal rotu od koje dobijaju novac za informacije koje kasnije izlaze u tabloidima.
Lord Spencer je sve ovo pažljivo slušao, šta mu je Martin govorio, beležio je sve to u notes i kada je na kraju saslušao šta mu je sve rečeno, pitao je: gospodine, sve je ovo vrlo zanimljivo, ali da li imate vi neki materijalni dokaz kako biste mi potvrdili da je sve ovo tačno što ste mi ispričali? I Martin je naravno klimnuo glavom i rekao je: sada ću vam pokazati ono do čega sam ja došao, jer ja sam zapravo istraživački novinar. To je za početak, mislim, dovoljno da biste shvatili da govorim istinu. I pokazao mu je 2 izveštaja iz banke, koji su navodno bili isplaćeni određenim licima da bi prikupljali informacije za tajnu službu. I grof Spencer je bio u šoku. Kada je Martin otišao, grof Spencer je dodatno hteo da se uveri da je sve ovo što je čuo istinito i pozvao je jednog od urednika na BBC-u koji mu je rekao da je Martin Bashir zapravo jedan od boljih novinara u toj kući i da je čovek kome treba verovati. Nakon ovoga Charles Spencer je odlučio da pozove svoju sestru Dianu i da joj sve ispriča. I kada je ona to čula, rekla je: znala sam. Tačno sve ono što mi se dešavalo u zadnjih nekoliko godina je zapravo ta priča. I ubeđena sam da su ljudi koji se nalaze u našem okruženju angažovani od tajnih službi i da sigurno žele da me ubiju. A da li je to tako i da li je neko stvarno planirao da ubije princezu Dianu, saznaćemo u sledećoj epizodi.